I pozdrav svima ljudi, dobro došli u moj novi video. Da, napokon sam se vratio posle malo više duže pauze. Danas igramo PUBG i danas ćemo da pređemo iz Gold 5 u Gold 4. I šta sam teo, aha, da vidim ovo, ima nešto da se kolektuje, normalno ima. Da vidim ili ima još nešto, rank ovo ono, ovo on, vidim, dobro, to ništa. Dalje. Idemo ovde. Sad ti što gledaš, brzo lajkuj i subscribe se na ovaj kanal. I da vidimo da nam može da dođemo do 20 subscribera. Kako? Ali sam jedan, brate, kad kažemo 20 suba, neko moli da dođe do 1000, do miliona, a ja molim do 20. Jao. Vidimo se kad počne game. Zdravo. I kao što vidite, game je počeo. Mi slećemo. Sledeći probamo, dođemo do... Do, kako se zove, ovaj, Charlie Camp, jeste. Ili bar da pokušamo da dođemo do tamo, vidite koliko dalje, on je tu negde. Ovako pravo sad. Nikad mi se nije desilo da umrem u... Među zadnjima. Vidite, nismo ni blizu stigli, još 900 metara. Ne znam. Kao što vidite, imam neke skinove, evo na ono, ja već igram ovo nekoliko dana. O, kako loša puška. Bolji pištolj nego ovo. Nima mi se sam čuo neko. Level 3. Tuj bre, brate. Znate ljudi šta je ovo da nađete na početku level 3? Tu da vas zgađa sa AWP. Neće ništa da vam bude. Neko se pucu pe i nano. Ešte znam da li mogu da ga zaubiđem. Joj. Izvinite ako se čuje nešto pozadini. Nije do mene, moj komšija je tu dosadne. Izvini se ljudi, stvarno,
Ovo je bilo neočekivano. Bukvalno nisam se ni ja nadao da će neko upravo da mi uđe u kuću. Nego vidite, ja sam se ovo opremio za to vreme. Nije nešto mnogo prošlo od tad. O, stiže zona. Sprint. O, zona, zona, zona. Zona, zona, zona. Samo da se negde... Jo, još osam. Nema šansu. Mislim da je lik. Jo, mater, ti jebem, ko sad ti ide ovamo? Sad jebo ga motor ovdje. Vidite, ništa specijalno. 3-2 puta skop. To što sam našao od jednog lika što sam ubio. Ovaj nije imao ništa, ovo je bot neki. Ništa. Jurim u zonu. Još 39 ljudi je ostalo. Jum, jum. Ja ovo ne znam da vozim, odmah da kažem. Šta mi beži ovaj mission? Ne! Dobre! Brzo, heal! Aj čas, opa, pijem. Koliko je bilo blizu da mu ubije. Ja sam mislio neki bot. Ajde, kaži mi da imao nešto četiri puta skup, tako nešto.
U, brate, 6, 4 puta skup. Idemo. Run. Ne. Ne, bre. Aj, šta? Ovo jedno. Jako. 6 puta scope. Tri puta skup. Namjerno nisam uzeo onaj četiri puta skup, jer mi ne treba. Ovo mi ne treba, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba. To je to za sad. Sto posto ima neko dole. Ušte, zašto mi baguješ sad? O, mnogo mi je slab armor. Neko ima onim kućama. I neko će da me snajpa, ja ću polako. Taktički da se povlačim. Nije mnogo dobro. Jao, ja sam to. Odao sam poziciju. Kako sam ja? Glup, dečko.
Jo, sad ako me neko bije u top 10. Ne vidim odavde. Kako sam ga video? Eno ga. Kako sam u nug. Evo ga ovdje. Kako sam umro? Je li vidio neko ovo sad? Jao. Ne vez. Treći sam. I to bi bilo sve za ovaj video, vidimo se u sljedećem, samo da pokupim ovo, vidi šta ga misija, kolega, samo, i vidimo se, čao.